Дестабилизацијата да имате млади месец кој почиње 1.11. и знајде ово енергија која трае комотно сеќи неколико месеци, така да ово е нови дугачак период новога поглавда у твом шестом сектору. И шести сектор највише стаја фокуса на твоју рутину, исто тако на радно окружење и бриго о физичком здрављу. Потичете да унесеш потребне промјене које ће ти помоћ да постигнеш стабилност и равнотежу. Млади месец у шестом сектору доноси поводан момент за постављање нових циљева у вези твога посла, али исто тако и свакодневних обавеза. Ако сте примјетили да сте у задње време били превише распрашани или преоптеречени, сад је време да успоставите учинковитију рутину. Можда ћеш осјети потребу за бољом организацијом својих задатака. Ово је перфектно време за уношење малих промјена, које ће имати дугороћа утјецај на твоју учинковитост, попут управљања временом. Буде планиране паузе, али фокусирање на своје приоритете. Ако сте незадоволни тренутачно радно ситуацијом или се осјећате исцрпљено на послу, овај транзит вам доноси прилику да размислите о томе како можете побољшати своје радно окружење. Можда ћете инспирирати идеја о промјени посла или договор са надређеним о бољим увјетима рада. Također, ако постоји простор за прилагодбе унутар твоје радне свакодневнице, ово је перфектан тренутак за истраживање тих могућности. Млади месец те потиће да обратиш позорност на оно што ти даје мотивацију у радном окружењу и да се осјећаш цијењено и поштовано. Млади месец је везан и за здравље, тако да ово може мотивирати да пазиш на своје тило и добробит. Ово је перфектан период за почетак нове прехранбене рутине, тијело вјежбе или планове за очуват своје здравље. Ако сте у задње време игнорирали сигнале које вам тило шаде, сад је време да се посветите себе и направите потребне промјене да би се осјећали витално и здраво. Размислите о томе шта би вам највише користило, можда бисте требали прилагодити прехрану или можда повећати тјелесну активност или посветити се редовитијем одмору. Овај те транзит потиће да направиш конкретне кораке везано за своје тило, јер ће ти то помоћ да се носиш са изазовима свакодневног живота и одржиш енергију на високо нивоу. Осим свега тога, млади месец може и донити потребу да се усмјериш на ментално здравље. Можда ћеш осјећати потребу за смањењем стреса и анксиозности у свакодневним обавезама, било да се ради о послу, обитељи или друштвени обавезама. Пронађите време за активности које вам доносе мир, попут медитације, вођења дневника или једноставног провођења времена у тишини. Ако се осјећате преоптеречено или вас брину одређени проблеми, овај транзит омогућује да препознате изворе стреса и пронађете начине како се буде носити са тим. Млади месец те овде позива да обратиш више пажње на свакодневне обавезе и рутине које имаш у свом животу. Можда је време да се позабавиш задацима који су се одгађали до сад, или поставиш нове циљеве који ће те водити према особном задовољству и успјеху. Размисли о томе како можеш унити више реда у своју дневну рутину, да можеш боље балансирати приватне и пословне обавезе. Ако се осјећаш да ти свакодневни задаци ствараю притисак, можеш увести таке мале ритуале који ће ти помоћ да дан започнеш, али завршиш на смирени начин. То може би једноставно записивање дневних циљева или узимање паузи или стварање простора за активности које ти пружају задовољство. Овај млади месец посјећа те на важност равнотеже између посла и приватног живота. Ако сте се осјећали као да вас свакодневне обавезе исцрпљују и остављају премало или можда никакво време за особне ужитке, сад је тај прави момент за промјену. Потрудите се посветити пажњу људима и активностима које волите, јер ће вам то помоћ да се осјећате испуњено, али задовољно.
Razmislite i o tome šta treba promijeniti u svom rasporedu da se može osigurati više vremena za sebe i za ljude koji ti znače. To može biti ograničavanje prekovremenih sati, delegiranje određenih obaveza ili jednostavno bolje organiziranje vremena da bi mogli uživati u malenim stvarima koje vas raduju. Mladi mjesec u Škorpiju u šestom sektoru donosi priliku za pozitivan pomak u svakodnevnom životu i radnim navikama. Usmjerite se na male, ali i značajne promjene koje će vam pomoći da postignete veću produktivnost, stabilnost, ali zadovoljstvo u poslu i privatnom životu. Fokus na zdravlje da se naprave pozitivne promjene, kako fizičke, tako i mentalne, bit će ovdje ključne za vaš napredak i osjećaj ispunjenosti u narednim mjesecima. Blizancima, i ovaj novi period za vas je ovdje predivan, a mi se vidimo ubrzo i uživajte!